Ono što grad Niš čini kako bismo zaista pomogli Srbiji da obezbedi energetsku stabilnost u narednim mesecima je između ostalog i to što smo kao grad nekih pola sata po donošenju zaključka vlade, odnosno preporuke da lokalne samouprave učine sve što je u njihovoj moći da zaštitimo energetski sistem, to i uradili. Dali smo nalog svim našim preduzećima i ustanovama da dekorativna svetla ugase, što smo, eto, između ostalog, te iste večeri bili jako dobar primer za čitavu Srbiju. Dali preporuku republičkim ustanovama i mogu da vam kažem da ta preporuka i, tako kažem, nalog između ostalog lokalne samouprave važi i danas. Mi na tome nećemo stati. Zajedno sa privatnim partnerom sa kojim smo u javno-privatno partnerstvo ušli pre nekoliko meseci za zamenu rasvete, uspeli smo da do sada zamenimo nekih 65% rasvete u gradu i na taj način napravimo znatne uštede. Ja ću vam samo reći podatak koji sam jutros dobila, da je za jun mesec u poređenju sa tim mesecom prošle godine ušteda bila nekih 100.000 kilovat sati, što je jako važno. Također razgovaramo intenzivno i sa vlasnicima bilbordova u gradu, na koji način bilbordovi mogu da budu ugašeni tokom noći, a sa elektrodistribucijom razmatramo mogućnost da pojedina naša sela naizmenično budu isključivana sa javne rasvete kako bismo i na taj način napravili štednju. Mi ćemo sve one mere koje država bude na nivou Republike donosila takođe pratiti, a mišljenja smo da i preko Privredno-ekonomskog saveta treba razgovarati sa privrednicima da svoje svetleće reklame ugase i da na taj način pomognu gradu, samim tim i državi, da dočekamo bolje, odnosno spremnije, predstojeću jesen i zimu. Naravno, uz preporuke vlade i u saradnju sa potpredsednicom vlade i ministarstvom koje ona vodi, spremni smo da i ostale mere koje država propiše i donese kao vlada, primenimo na terenu.